da si da budem snimao početke na tri. Kakve klošarke? Kaži nekom da ih zone voli. Bio una jutros. Godin te mati želuću mono. Lijepo je ti, mater, tamo je. A me ti... Šta ste zagovorili? Pa kao kad ćemo? Pa hajde sad ćemo, pa kad ćemo? Pa hajde sad ćemo. Pogledam, sjedem tamo, pogledam ono, gledam, je stranje vulka, gledam, kako ti sve vidimo da u ono. Ono je vladalo bio skener, fantastičan. Ja bih ono sjedo še. I pogledam ono dvojicu s tim plovali, ko što tako želim se u džetu. A oni došli njemu, eh, naš kvacima. Da je divna. Ma recima, naš kvacima. Sve ispisali. Divna. On je magare, bre, on je tako. Ma od konjina, bre. Kaže, ispisali su Malboro, ne. E sad, kad su njih izašli iz budžeta, sve kao moraju da prvi na L3 da vrate. LD. A jesu izašli njih dvoje? Dođe vamo. Reci mi, gde su ti pare za prodavnicu? Kome si dao? Dao su pare. Lažeš. Jesi dao Tamari, si i Uni, Sofiji, sigurno. Pa gde su pare? Znaš zašto? Zato što će oni od tvojih para kupiti cigare. Kapiraš? I dao su pare. Uzeće cigare, ostaće da bez ničega. Samo hoću da ti iskoriste. Šta? Su pare, tu pare. Tu su bre. Nikome. Da nike mi ne daje. Nikom ne daje. Ivna, dođi neko ti kaži. Samo ti. Ja. Sad tražim ulogu. A ćemo ulogu. Jesu kod Marka pare? Sve pare tu. Znam ja sve. Jesu ti sve pare tu? Sve. Ivna. Nisu ti sve pare tu. Dođi nešto ti kažem. Ma ne da vadim, znam da je to. Pa kurac, nisu mu uzela dvojić pare. Nisu mu sve pare tu. Ja znam. Ivna. Tražiš slobodno na kapi. Ma znam, ne da vadim pare. I oni će da ti donesu. A sve to? Jesu vratili ove sve pare? Ja znam, tebe meni ne treba. Sofija, ona i Tamari, se su bile uzele vaše pare? Nisu ga. Pa laž, nisu bile uzele pare, Marko. Ne, nikogo. Allah pravi da će pisak. Nisu bile uzele pare. Oni htjeli nešto da kupe sam. Ne, nego su htjeli da kupe to da. Sve tu je vre. Znači, napišite sami spisak. Marko, ti nije ništa pogrešno, zato što znamo ko je kakav i zato kažemo. Pa znam, nije to ko zaduzi jedan. Znači, na vašoj strani smo. To ovo je sad još gore. Nemojte da kupujete ništa s njima, ni kafu, ni cigare, ni ništa. Kupujete za vas dvoje. Imate da kupite i vas dvoje vama dosta. Ako ćete kupite pirina čuči. Iki sedi tamo i piši, umeš da pišeš? Samo loka, samo loka. Evo našao. Evo ima ona loka. Ima kreon, nemamo mi olovku. Ne dam ju nam, produkcija vam ne da olovku. Ima ovaj kreon, idem da pišeš. Gde? I ja pišem kreonom. Dobre, topke. Tako i treba, brate. Tako i treba. Jedno ovdje. Tako i treba. Nemoj niko da te vačari. Jer ti njima sad daš pare. Ne, to je sve ono, pored mene, među mene i divne, tu mi spavamo ovako. Slušaj, ludako, jebote. Znam ja. Ne znaš, kurac tvoj znaš. Da ti daš im pare. I spisak. I oni uzmu nešto, nešto ostane i posle kupe sebi cigare za vaše pare. Zoko, znaš šta će biti pravo? Sad to kaže. Dobro. On je kupio Milan vama i jebe. Moguće su to devojke. Bolje, bolje. Da. Pa čuo Milan, bolje tako. Ili daj nekom ko neće te zajebe drugim. Zavisi ko bude išao u programnicu. Ja ću vam... Može, može. Čuvaj mi čas pesa, sam ću dođe. Piši sebi, važe maramice, kafu, šećer, ajde. Na mini će sve što treba. Nemamo mnogo vremena, ide. Nemamo mnogo, ajde, čas da pišem. Važe, ajde. Da se. Sedamo tu, pišemo sve što treba i... A da ih pitaš, ne mislim, mi to nismo uradili, kakav, Miljan, kako si ti loš čovek. Ko da ti ne znam, brate, da su ovdje sve kosali. Više ih voli, brate, razumiješ da će... Da kupe ne snima, verovatno, veliki neso, dosta snima, ako što si rekao, da ne bi morale davati, nego da oni jed piju nes. Nešto, oko nesa sam čula ja. Šta, ne brišu Malboro, pišu LD. Loko! Gdje si? Si dobro? Evo sad došla zapaliti prvu cigaru. Ne vratila? Ma iznervirak se od jutra. Opet mi neko naočar je maznao. Možda neku čita? Ne znam, rekao da su to neke naočare firmirane sad. 300 evra u pičku moju u mače, nisu nekog... Ne. Eno i sad stoja onda kad... Možda opet...